zato ti kažem, Žika je bio beskrajno duhovit jedan čovjek. Jest, i popularan. I popularan, svi u kraju. I Džej je njegov ortak bio, oni su se družili, i se Rule, i ta ekipa. Oni su, on se sa njima, Mića Softić. Jest. To je ekipa s kojom je on odrastao i ostaje s njima drug do zadnjeg dana. Eto. Ali ga je to što strašno poremetilo ubistvo sestre, one Šehirzade, što su bili u baru. Nisam čuo za to. To smo mi završili tu priču. Moj kolega jedan, zna ga, Pavke Brta, bio je gost da. Ovde, on je rešio to ubistvo. Znaš kad te rodbina ubije toš? A nju su rođaci ubili, njeni najbliži. I to je Džeja uništilo. Skrhalo ga i nije se nikako, od tada se nije oporavio više. On je vesel bio, pozitivan. Uvijek. Duhovit. Kao klinac, da. Kao dete i dole na 25. Kupamo se, skačemo onaj bazen. Postoja ga na jednom po godinu, dve dana. Pa onda nešto, kad sam čuo da se probio, ja ga nisam uopšte ni viđao, preselio sam se Dorćolu. Ja sam se oduševio. Mnogo mi je drago bilo. Nisam baš verovao da mu je Džamba nešto pisao pesme, jer to mi nekako bilo nespojivo sa Džambom. Džamba ja je dobro znao zakon o krivičnom postupku, da, bilo je pola advokata u Beogradu. A o, previše on bio ovako drugačije nastrojen da bi on tu neku poetiku i nešto, ali ne znam, ja sam iz tog kraja, ja sam stvarno bojicu baš volao. Ja sam Džambu upoznao jednom prilikom, to što bila je pljačka prodavnice Loris, ako se sećaš Lorisove radnje, što su bile 90. godina. Prodavali su sportsku opremu, pola radnje, a pola za lov. Da, znam. Ne mogu da ih smestim, ali znam da je bila takva priča. Zviznu zemljaci radnju, ali na magacin. Na uglu Rooseveltove i Cvićeve gore, gde je onaj podvožnjak. Tu je bila radnja levo ovako. I odnesu preko 200 pištolja. Zastavim program. Bilo lovačko oružje i pištolje. Bilo je 7.65, ona duga devetka M83, kako se zvala. Što je pod Tejcu rađena, samo što ima košnicu. Jeste, i CZ99, tek tada izašao bio. I odneto je jedno desetak lovačkih pušaka. Pazi, u ono vreme kad ukradeš količinu oružja, a krenulo ono već zezanje Hrvatska i tako dalje, svašta ti pada na pamet, toš. I jedan dan mi dole nešto to radili i naš načelnik se zove sastanak. I kaže, imamo ekipu za Loris. E sad treba ići na primopredaju oružja. Mi odemo tamo kod njega u kancelariju, nas nekoliko koji smo odabrani bili, da idemo na primopredaju, da glumimo ludilo, sedi Džamba. I on priča, da ga je zvao telefonom taj, u njegovu agenciju Carmen, ja, i ponudio mu, ne znam, stoji nešto pištolja, municije i tako dalje. Ne zna ciganin o čemu se radi. Da je to Loris, ovaj to. No, njemu je samo se nudi to. I mi to normalno povezali odmah sa Loris. I mi